Kada jednom dodam gas, u rikverc se ne vraćam, retrovizor krije nas, ali ja tamo ne gledam, mašio je za srećan put, pozdrav mi puno nju, kasno je za novi krug, šta ćeš pored mene tu, izvini, da se znamo ili samo mi se čini, kažeš da si dugo u mojoj blizini, nećeš više, ne brini, izvini, ti si onaj koga odaju karmini, koje pokupiš za veče u brzini, sve smo bliže istini. Anastasija Ražnatović, volim te. Mila Miki Kurić iz Vaškog sela Brnjica, opština Golubac, istočna Srbija, Braničevski okrug, rođen 17. novembra 1985. godine. Ostavi Nemanju Gudelja i udaj se za mene.